Nestabilni klimatski uslovi u prvoj polovini godine uticali su štetno na stanje useva u Vojvodini. U pojedinim mestima više od 300 litara kiše poplavilo je useve. Koje su najkritičnije tačke i kakvo je trenutno stanje, pitamo profesora Miroslava Maleševića. Profesore, dobar dan i hvala vam što govorite za emisiju. Hvala vama na pozivu. Pa, zaista... Dakle, kako je stanje na njivama? Koje su to najkritičnije tačke? Kako da ne? Pa, to okolina Novog Sada. Južna Bačka skoro cela. Znači, ali ovo što se dešava u okolini Zmajeva, Rumenke, zatim Kisača, to je zaista nesvakidašnje. Sva polja su gotovo potopljena i već danima leži kukuruz, znači kukuruz je u vodi i soja i svi usevi koje se tu nalaze. Pšenica isto? Pšenica je uglavnom se povila ili je polegla. Znači, na pšenici se sada ne vidi štetan uticaj tih količina vode, ali se na okopavinama vidi. I to će sada stvarati u narednom periodu velike probleme proizvođačima. Što se pšenice tiče, ona je samo pretrpela štete od silnih padavina i od vetrova koji su pritom duvali, od nepogoda. Došlo je do poleganja i tu gde je pšenica polegla, tu više nema pomoći. Znači, ona se ne može ispraviti i teško će sazrevati. Neujednačeno, pojavit će se pojedini patogeni, napašće klas i ugrozit će kvalitet. Tako da je to, tu se ne može ništa. Međutim, kod okopavina, kod kukuruza, kod soje, kod suncokreta, kod repe, znači, tu se može, kada se stvore uslovi, da proizvođači mogu da uđu u njivu, oni će svojim međunarodnim kultiviranjem, špartanjem omogućiti korenu da dođe do vazduha. Znači, poenta je u tome da višak vode istiskuje vazduh iz površinskog sloja zemljišta i koren se bukvalno davi bez kiseonika i zbog toga gubi zelenu boju i biljka uginjava. Znači, posle 7-8 dana pod vodom ona će uginuti. A javljaju se i bolesti, rekli ste. A bolesti su tu. I sad to je drugi aspekt tih količina padavina. Znači, kontinuirano ona već pada već 20-ak i više dana. Znači, ona sprečava primenu mera nege. Znači, zaštita od korova, zaštita od bolesti, kod svih biljnih vrsta. I zbog toga će nastati takođe štete. Od zakorovljenosti i od pojave bolesti. Kod pšenice će se javiti bolesti koje su se mogle suzbiti da je bilo uslova za primenu fungicida koji su zato namenjeni. Međutim, česte padavine sprečile su proizvođače da to rade. I sada već imamo pojavu fusariuma, znači jedne od najopasnijih bolesti klasa, koja će odneti i dobar deo prinosa, a ugrozit će i kvalitet. I tu jednostavno, ja imam jako puno iskustva što se tiče gajanja pšenice, ovakvu godinu skoro nismo imali, da je skoro mesec dana praktično nemoguće bilo kakvu agrotehničku meru primeniti one koje su već svim proizvođačima poznate. Zbog toga će, iako je pšenica, na primjer, nosila je dobar rod, nosila je dobar potencijal, on sad biti ugrožen. Vidjet ćemo dok će ovo trajati, ali prognoze nisu ohrabrujuće. Znači da će se i u narednom 10-15 dana takođe zadržati promenljivo vreme i naravno to će još pogoršati stanje u poljima. Da li možemo reći da su usevi uljane repice možda jedino uspeli da prežive ovaj potop? Možda bismo mogli tako reći, jer uljana repica ima dosta čvrsto stablo i ona je došla u fazu nalivanja zrna. Ona sazreva približno kad i pšenica, ali ona čvršće i bolje stoji, dok pšenica, naravno, ne može da podnese te ogromne količine padavina. Znači, pitali ste, videli ste, u Južnoj Bačkoj je palo negde oko 150 litara u toku maja meseca i sad još ovih nekoliko dana to su zaista ogromne količine koje zemljište ne može da primi. I to je jednostavno... A kako će sad ova nepovoljna situacija generalno sa usevima uticati na cene proizvoda u narednom periodu? Ha, evo, do sada su cene padale. Na berzama su padale, kod nas pogotovo, cene pšenice, cene kukuruza. Međutim, sada će se situacija okrenuti. Znači, klimatske promene već uveliko vladaju u pojedinim delovima sveta, smanjuju prinose kod velikih proizvođača kao što je Australija, SAD,
Južna Amerika, znači ugrožena je i proizvodnja kukuruza, tako da su cene već počele da se koriguju. I u našem susedstvu je takođe slična situacija, tako da će verovatno očekivana proizvodnja pšenice se neće dogoditi i može se desiti da bude ponovo deficit u svetskom bilansu i da to dovede do porasta cena na berzama. E sad, kako će se domaće tržište ponašati, to je sada otvoreno pitanje i tu se očekuju mere vlade u vezi sad predstojeće žetve. Da. Profesore, hvala vam najlepše. Ostaje nam samo da se nadamo da nam leto neće biti previše sušno. Pa nadajmo se. I da će se tamo do kraja juna ispadati ta kiša i da će konačno doći i lepo vreme. Hvala vam još jednom. Hvala vam.